Ćao, drugari! I dobrodošli u novu emisiju gde izlačimo sličice. Opet nas tri, da, naravno. Da, sa nama je opet Tanja. Opet. Nadamo se da će nam nekako Tanja. Ja sam čula Tanja. Tanja. Da, imamo, s nama Anja. Imamo i jednu Tanju. Da, imamo i Tanju, znate svi Tanju. Nadamo se da će nam Anja danas biti Italija, jer nam u posljednje vrijeme jako teško ide izlačenje sličica. Anja? Pa dobro, još malo fali, nije strašno. Hoćeš nije li iskuti ili ćeš ovako? Gle, molim te iskuti, ne mogu, ja sam to namješteno. U, više Tamara imala, mislim, u početku ja. Koliko, dve kesice, jel? Prvo jednu. Nešto ne osje za ovu, ali... Dobro. Da li se to krije nešto? Nije mi ovo baš... Čekaj. Da bismo rekli... Nema. Neko nema. Ne. Hoće ja sad? Hajde. Da vidimo da li nešto... Nisam dugo izvukla, moram vam reći, u posljednje vrijeme. Nešto mi ne obećava, ali... Bože, ja redovno. Ništa. Ništa. Baš ništa. Nešto u posljednje vrijeme nema zvezdnih sličica, ja ne znam da, šta se da. Dešava. Ali ne, mislim da kutija takve da nema zvezdnih sliča. Pa, moguće. Da li će imati sliče? Ja nemam neke osjećaje. To je to mogu da kažem jedino. Evo. Naravno, Manchester. Svaki put. I još jedan. Izlačimo inače svaku epizod, izlačimo po pet Manchesterovih sliča. Manchester. I evo još jedan Manchester. Prate nas u stop. Da. Dobro. Ništa, u prvom krugu nikakva sreća. Da, ajde. Evo, sad ajde, najdemo. Malo bolje. Barcelona. Madrid. Juventus. Sve iste sličice stavljaju. Ali ove sličice bi nekome značile, a nama da. Stvarno. Ne znam. O, ne. Bajen. Ljudi. Nema. Može se i najte. Nema. Jovana, izvoli. Možda ja ove sezone nisam izvlačila, tako da... Barcelona. Šta je ovo? Ajde još. Anja, izvoli. Čekaj. Moram da dobijem osjećaj. Mada osjećaj mi je nije neki. Mića Ivanić vidjela sam, ali, imamo ga ovdje, ali ne znam da li imamo njega samog. Otvori. Ne imaš, imamo. Imate ovo sve. Treći put izlačimo ovo. Ali nema veze, ali... A! Isto, imate imamo. I to. Ali bravo, nema veze, sam izvukla dve sličice. Dve sličice u jednoj kesici. Pokaži im tamo, ali duplikati su. Duplikati, čuvat ćemo za nekog kod vas. Tu i... Ove. Tvoja. Samo nešto da izvučemo. Kako je stamenić, da li to imamo? Nemamo. Nemamo. Ja mislim da nemamo. A čekaj, a ko je? Čekaj. Anja, ti si... Anja, čestitam ti. Ali čestitam ja sam izvukla. Znači, pola briga. Šta mene briga ko je birao kesicu? Znači, ko je za mene? Molim? Kako misliš po... To je moja kesica, Anja. Ali, ne, rekla si pola. Znači pola na njoj da, ide. Znači ona je svakako pobedjela. A ona ima već jedan, i to je jedan i pol. Ti imaš pola. Ja nemam ništa. Nema vezi, bitno su mi izvukli. Bitno je učestvovati. Ali ne, realno, čestam ja i tebi, ali pa, to sam... Ali tu sam ja, to je tvoj osjećaj, to je tvoj osjećaj bio zadatak. Tu sam kesicu ja izvukla, stvarno sam imala sreće danas. Da. Ozbiljno, evo, znači, ova dva, dobro, šta da radimo sa njima, imamo ih već. Ali ovo, je, ovo sam više računa jer ja prvi put otvaram kesice i izvukla sam koliko igrača. P9B, da nađemo da zalepimo. Stvarno sam bila da. Na sreće ruke vama, da. Bar da možete da popunite album. Da, pomogla si nam kad popunimo. Bravo, Anja. Stvarno imaš osjećaj. A, ponekad. Mi dođe. I Kings. Ba. Još malo nam je ostalo, jeste nadam da ćemo brzo završiti. Sad ćemo da izbrojimo koliko nam je ostalo. Dobro, ovo je... 6, 7, 8. Ovo je samo ukupno sličica. Da. 1, 2, 3, 4. Nije, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Čekaj, zapravo. 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10. 10. Ja ne znam... Deset ti... Gde se uči na matematiku u vas, ne? U Sevojnu! Profesorke. Osnovna škola Aleksa Dević. Da. Pozdrav veliki. Profesorke. Da, da. Nam je malo. Drugari, Anja nam je pomogla. Vi nam pišite... Ostalo je 10 sličica. Da. Šta ste vi izvukli, šta vama fali u vašim albumima. I to bi bilo to. I to bi bilo to. Ćao. Ćao.